Pozdrav youtuberi, Maksim ovdje, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo igrati Angry Birds Epic, kao što vidite, inače nisam snimao danas ćemo igrati Angry Birds Epic, tako da ajde malo da igramo danas Angry Birds Epic. Tako inače sad je 5 sati uveče, nije kasno, kako da, nije kasno 5 sati uveče, da je sad je četvrtak, ne četvrtak, petak, 9. april. Kao što vidite, ja sam danas bio da vam kažem, ja sam danas bio na pripremu za završeno ispit, ću se da vam kažem. I radio sam matematiku, sutra idem na srpski i na kombinovani prijemni test, ako se to tako zove. Tako da ovaj klip sam palio, čuli sam da mali igram Angry Birds Epic, jer smo ispričamo kako sam ja to prošao na prijemnom, nemam pojma. Tako da, mislim, ovo nije bio, mislim, to je bio sam priprema, pravi prijemni je tek za 2 mjeseca, tako da. Ajde mi sada da vidimo kako ćemo igrati Angry Birds Epic, da vidimo što smo mi to radili u prošlom videoklipu. Čekaj, koliko imaš 4 levela, da odigramo još ovog gusara, ajde uzemo jednog praseta. Koga ćemo, pa, koliko ima stage-ova, samo da ima 5, ja mislim. Ajde uzet ćemo, ajde krećemo sa gusarom, sa njim ćemo krenuti ovaj današnji klip. Tako da, ajde malo da igramo i da se malo ispričamo. Tako da, uživajte u klipu. Danas ja treba završamo cijel 8. oblak, tako da, danas ćemo to vratno uraditi, tako da. Ajde da budem prve male praviće, pa ćemo onda se bacim na ovog štitonju, vidite ga krastavo, kako se ga ja zovem. Tako da, ovaj klip će nazvat do 6 sati uveče, ali nadam se, mislim sad je dan, nije veče. Tako da, nadam se će ovaj klip izaći do 6 uveče, ali ne znam, može i neće, nadam se će izaći do tada, ali ako, ali oko 6 uveče izlazi klip, tako da, vi sad da znate, ali evo sve ga snijem oko 5.14 uveče, tako da, ja sam inače došao kući pre nekih 2-3 sata i nisam, igrao sam iPad, malo nemam pojma gleda, i ako sad, aj sada snijem klip, tako da, evo zašto, znači snijem klip, zašto radi onaj test prijemni, imao sam matematiku, tako da, sutra idem na srpski, mislim za srpski, za kombinovani test, tako da, ali danas sam radio to, tako da vidjet ćemo šta će sutra biti, opet ću sutra snimiti klip, čisto tako da snim klip kad sam imao i test, tako da danas klip, danas novi klip i sutra novi klip, čisto da tako to da znate, danas klip, sutra klip, 2 dana za redno klip, ne mogu verujem. Tako da, jeste, ajde da mi malo, danas sam odlučio da snimam novi klip, posle 9 dana, opet sam napravio pauzu, ali šta se radi, tako da, ajde da mi sada vracimo, da li budem to, ajde da damo čak u papriku, pošto mi se neko čini to kao najbolja opcija. Sad je 17.15, tako da, ili te ga 5.15, uveče! Tako da snimao sam jedan klip u 5 ujutro, sad snimam u 5 uveče, tako da, nije kasno, ja napolje još uvijek dan, ja inače, tako da, odlučio sam danas da snimam videoklip i ostavite obavezno like na ovom klipu, tako da, želim da vidim dosta lajkova na ovom klipu, pošto mi to zaista znači, da vratim motivaciju za snimanje kada vidim mnogo lajkova na klipu, tako da, molim vas, lajkujte ovaj video. Ajde molim vas, imamo dosta lajkova i da pokidam ovaj klip. Ja bih vas zamolio da lajkujte ovaj video. Please. Tako da, ajde da vidimo kako ćemo ubiti ovog štitonju. Tako da ga zovem štitonja. Čekaj da se mu spadne štite, to sad je bolje, sad ćemo ga lakše ubiti. Tako da, ajde. Sad će čak malo da ga dovrši. Hoće umreti? Neće umreti, ali sad bi trebalo da umre. Nećemo ga napadamo, nego ćemo davati kao se malo. On će sam dumre na ove, kao da kažem, redu ćemo da vam posmišljati njega napadno. On će sad sam dumre, tako da kao što sam rekao. Tako da... Ajoj, nema pa što sam to rekao. Dobro, evo ga flasterički, kako ga zovem, mislim sa malim prasićima, tako da pišu u komentarima da li bi želi... Da li vi imate ovaj probni završni ispit, mislim probni, mislim imam pripremu sad, a pišu u komentarima da li ste imali, da li ste isto imali pripremu danas, da vidim koliko, kako je vas radim, da sam onda kao sam radio, pa onako, nije baš najbolje. Ali onako nisam ni loš uradio matematiku, tako da, eto, pišu u komentarima kako ste vi uradili matematiku, pošto me mnogo zanima, ja sam uradio onako, nije najbolje, ali nije ni loše. A to se ne ocenjuje, napisao sam u dnevnik, tako da to me ne zanima, to nas ne nauči se to za još 2 mjeseca, tako da, ostavite like u ovom klipu, molim vas, i napišu u komentarima kako, da li ste vi imali prijemni danas, mislim, pripremu za prijemni, pošto me mnogo zanima. Tako da, zato sam upalio snimanje, tako da vidimo kako će, a umore sam za reču, čuje super, tako da, ajde da damo gusar u papriku. Sad sam mi lijeko umore, nisam lijeko nego sa reču, koji sam opet umore. Tako da je kada ovo je toliko overpower, da ne znam šta, kažem, volim te neko umre sa reču, neće umreti, healovat će se. Sad hoće da tuče reda, mislim da ga pukne 17.17, tako da, ajde da vidimo mi dokad će da ide ovaj klip. Tako da, ajde sad da deka još uvijek ostao živ, tako da sad ćemo njega pokušati da rešimo. Da vidimo sad mi dokad će da ide ovaj klip s nas. Tako da, ostavite like u ovom klipu, molim vas koliko sam potrebao, ostavite like, nemam pojma. Ajde da damo red u papriku, tako da... Sad damo... Sad vreme za papriku.
Sad će deka umret, nadam se. To je to. A idemo mi dalje. Koliko imamo još jedan stage i to je to, završamo. Mislim da završamo klip, nego završamo ovaj level. Tako da, sad ćemo vidjeti ovaj... Ovo presence ovdje mora da strada, ovaj neka lopu pokušava. Sad pokušaš da kadeš pare, neće moći. Ove noći, tačnije ovog dana. Poče sad dan, nije noć. Ja obično snimam klipove kasno, ali sad sam snimao dosta malo rane klip, oko 5 uveče snimam, mislim 5 uveče. 5 popodne snimam klip, tako da... Sad je 5 popodne kao što smo vidjeli, tako da... Ja u 5 popodne snimam klip, nije kasno, tako da... Obavezno ostavite like, mislim... Ostavite like. Dobro, pogledajte samo video, ali ostavite molim vas like, tako da... Ajde mi sada da damo skillovanje, tako da... Ajde sada da bacimo booster, će ovo da reši, pošto mislim da je on dobar, pošto će on da ošteti deku, nadam se. Dobro, prilično ga je oštetio da kaže. Ja sam psujem, ali ne mogu sad psujem u klipu, želim budem kulturan youtuber. I da ne psujem, želim da ostanem kulturan youtuber. Tako da, ja ću ostati kulturan, tako da, svi za se zna. Deka će sam da umre, tako da... Zato sam udario i štitanje, ajde sad vidimo. Tako da... Evo ga, nešto mi se mnogo priča o ovom klipu, nemam pojma zašto. Ako i baterija imaš 15% baterija, man se... Biće sasvim dovoljno, ovaj klip neće biti nešto previše dug. Koliko ja snijam, bože. 6 minuta ako dobro vidim, tako da, ajde da mi vidimo sad 6 minuta, nemam pojma. Evo ga sad, ovi šitonja plače, treba plače deka, nemam pojma, ne zašto ne plače, tako da... To je to, vidimo što ću dobiti i dobio sam neku glupost, ne veze, ne veze, dobro je. Sad ćemo da napademo dalje. Tako da, koliko imam sad posto, 17 i 19 imam 15%. Tako da, ajde... Ajde. Sad treba poslušati reklamu, tako da... Krećemo, aj samo da uzmemo vitezovnju, sad je na njega red, tako da, ajde. Krećemo mi dalje sa videoklipom, 7 minuta snijamo. A tek drugi level igramo ovaj klip, možda da se oduži duže, a vidjet ćemo. Ajde, da krećemo! Lele majke! Aj sad da čak malo pukne vodurom. Idite ga vodom, aj produmi moje male, pošto oni su više smaraju. Sad ćemo mi da vidimo, ošto ga ajde da krenemo, mi ću sami dolu raditi da ga krenemo ubijamo ovog zelenog hrastavog ili štitojom, kako god se zove. Pišite u komentare kako vam je bio prijemni, da li ste ga radili, mislim priprema za prijemni, mislim jedan sutra treba dinam srpski, ja sam nas ustavu jedan sad, mislim u pola 12. ustavu, tako da nisam baš nešto naspano, nema veze, odlučio sam snijem klip, tako da ajde da igramo, inače nisam baš puno spavao, tako da, aj, ali nema veze, ja sam sasvim odmoran, tako da ajde snijemo klip. Vidite, znači jeste malo očićeno što da se radi. Sad ćemo bacimo bombu, jedino koje ne sam ni štitoj, da neće obacu, pošto mislim se štita ima jače. Molim te, nemojte da nesete štiti, molim vas. Nestali su. Koliko je ovo loše zapravo? Umorio sam ga, to je super. Mislim, super mi je za malo prase i... Nije toliko potrebno što da se radi. Tako da, ajde, da sad bacimo bombu jednu, da ih ošetimo poprilično. Kako ćemo prvo pa ajde ovog, pa... Ovi će možda jedan udar i neće, ok, baš mu ih dobro ošetili, što je stvarno super. Napredujemo baš dobro u ovom klipu, tako da vidjet ćemo za dalje. Uuuu, opet ovaj deka, sad ćeš ti da... Nećeš ti dugo živiš, bre, ja ti kažem da ti živiš. Još dugo, deko moj, joj, ja sam jači, čak i ako se ti smatraš kao jači, ali nisi jači, svi to znaju. Tako da... Dobiješ, dao mu ovo prasu, mu dalo štit, ali ne, vas neće ti štit pomoći, umrećeš opet. Da, znao sam, će dobro to što ja znam šta pričam. Ja verite mi, ja znam šta pričam, ja nisam glup, nego ja znam šta pričam, tako da. Kad sam rekao da ću umre, tako da vidite da znam šta pričam, vidite da je Maksim bro pametan čovjek. Tako da, ajde vidimo. Inače, subscribe, ja, moj kanal zove Maksim Pro, nemam pojma zašto, da sam ga tako slučajno Maksim, ispalno slučajno Maksim Pro. Nemam pojma zašto zove Maksim Pro, to ime mi se sviđa i ostalo što je Maksim Pro. Kao sam prvo u svemu, tako da, nisam se džabe nazvao Maksim Pro, nisam džabe, tako da, vidite ljudi, ja sam prvo u svemu, šalim se malo, ne, nisam uvijek prvo, ali, ja zovem Maksim Pro, nemam pojma zašto, tako mi je došlo da se zovem na YouTube Maksim Pro, eto, zato se zovem Maksim Pro, ne postoji, nisam zato zovem Maksim Pro, bez ikakvog razloga, slučajno se desio da se zovem Maksim Pro. Dobro, ajdemo igra, ovaj je bio cepik, ok, imamo dve štitonje hrastavi, ja ću pišu u komentarima koje ja će hrastavi ili ovaj ovdje štitonja. Ovo je ovdje, vidite, ček sad ne mogu pokažem, ovo je ovdje da li je ovaj jači ili ovaj jači, pišu u komentarima, ja bih rekao da je ovaj ovdje jači, pošto jeste, pišu u komentarima da bi se da je ovaj jači štitonja ili ovaj, ovaj je mnogo jači, zato što daje na kostoru, ovaj je jači, ovaj je slab štitonja, ovaj je mnogo jači, tako da pišu u komentarima koji mislite da je jači, ja mislim da je
da je ovaj jači. Tako da, aj sad da bacimo, ček sad da bacimo bombu, ajde. Koga će prvo, koga je tog jačeg? Ajde, osvojiš ovaj neki jako slab štitunja, tako da, lako ćemo ga rešiti. Ajde, ajde. Možda se nema da sudari, ali neće ništa da naškodi. Tako da, sad ćemo sam da umre. Čekaj mi da sam ja upalio snimanje da sam zaboravio, nisam. 10 minuta snimim moj klip, možda se oduži na 20, pošto ja igram još jedan level. Tako da sad će biti zanimljivo igrati, sad će biti. Tako da, sad ćemo mi da vidimo, brate, ko će ovdje da strada prvi. Aj sad malo. Sad će se ovdje dom osim štitanje. Tako da sad je štitanje još ovo 100, već samo štitanje, sad ćemo mi tebe da rešim, nećeš dugo da živiš. Tako da, ajde. Da, bre, bože, kako koljimo meni vrca, čekaj, 17.25. 17.25 i 11%, će biti dovoljno danas, ako će nas neće da zvolim za ugoći sred snimanja. Tako da, sad još malo ovdje snimam, pa onda idem opet da nastavim da odmaram, počela se spremam sutra za srpski, i sam jedan pripremu samo srpski za kombinovani test, tako da, ja kombinam je rada biologija, geografija, hemija, fizika i ti pre, istorija isto spojena u jedno, tako da, i srpski matematika su poslednji dan sam vodio matematiku, kao što sam rekao, nisam baš sve znao, a srpski, evo, srpski ne znam kako će znati inače ljudi, znate ono kada daju pročitaj, sad kad krenemo level pričat ćemo malo oko toga, evo krećemo, tako da, ajde da vidimo. A, reklama, a čekaj, sad ću praviti ik, ne potrebno da katujem. Evo ga, da skrenem priču, daj vi, ljudi možete snađete kao kada na testu daju pročitaj odlomak iz neke priče ili pesme, šta god, i da pokušaš da analiziraš sam, ja to nikad nisam uspio, inače ja, ja se ne razumijem uopće u književnosti, u to, ko je šta, kako se šta desilo, ali to uopće nisam, ne znam kad sam posljednji put čitao knjige, možda pre 10 godina, nije pre 10 godina. Možda knjige sam, put sam čitao knjige pre 5 godina, šta nisam, ne znam ja, kad sam posljednji put čitao knjige, ga, pre nekih 5 godina, nemam pojma. Možda čak i više, ako sam davno posljednji put čitao knjige, nešto me i ne zanimaju knjige. Više volim da gledam YouTube, da nemam pojma, sam nešto radim nego čitao knjige, čitanje knjige me smara, više volim da gledam nešto sam, tako da, ajde da, au, baš sam ga dobro hitovo. Da li možete kad kažu pročitajte odlomak iz neke priče i onda pokušajte da analizirajte sami, ja to nikad nisam mogu da uspijem, tako da ja ne bih mogao, ako daju to na testu, znači sutra, znači ja nemam šansu to uspijem, tako da ja sam, ajde da ga damo redu papriku. Znači nijem šans to uspuno ako daju sutra na testu, tako da samo ću pokušati nešto kao malo pročitam, ja ne vjerujem ću išće uspjeti da zapamtim, tako da samo ću od prilike da napišem nešto, ne vjerujem ću biti blizu dobro. Inače gramatiku u srpskom razbijem, gramatiku u srpskom bukvom mi jako dobro ide, tako da moram malo pohvalim sam sebe da mi ide dobro gramatika u srpskom, mislim one glasovne promjene, znate već koliko meni to dobro ide, to je neviđeno, to smo pre 2 godine radili, opet imam glasovne promjene, mi rade kako, mislim, znam ih kako treba i srpskog, tako da, ali sad malo da vidimo kako će to srpski izgleda sutra, tako da pišu u komentarima kako će vama izgleda srpski i šta se vi razumete iz srpskog predmeta se, tako da ja se najviše razumijem u te glasovne promjene glasove, da im pojma, tako mi to mi najlakše palo, eto znam. Tako da, ajde mi sad da vidimo koga ćemo onda napadnemo prvog, pa koga napasti, pa ajde ovog pa ćemo onda vidjeti koga ćemo dalje. Tako da, malo im bagoj telefon, nije koliko imam posao još 10%, 17.27, a u ovoj gusari baš opasno da redi već do pola crku, tako da, ajde, okej, ovo je gotov, sad ćeš i biti gotov. Ulele majke bre, sve imamo što će biti u današnjem klipu. Treba da odigramo još boss, samo da boss će trebno baciti urla, ali ne znam. Vidjet ću vidim koliko imamo urlova tih da možda bacimo. Imam još dva urla, čekajte, neću otušati moj kvarno mrzime. Tako da, gotov je, čekaj sad koliko imamo. 14 minuta snimam ovih kliče, sad držam 20 minuta, sad misliš biti kraći, ali nije kraći. Opet ovih gusara, oni kao smatruju da je jak, ali ne bih ja rekao da je nešto jak. Ajde, proto imamo male, pa ćemo na kraju njega da rešimo. A umorio sam ga, nije bilo potrebno da ga umorimo, šta se radi. Uvek dobro dođe umoriti, tako da... Neće ga nati mnogo i da osjeti čaku. A u stvari ne, da, nije mnogo osjetio. Baš mu ga dobro. Sad će red da skoči na njega i da mu pokaže. Evo ga. Ovo džuleć opet eksplodira kako je u to da sne živo.
Čak je mogao da mi crkne, ali dobro, nije crko. Au, lele, gotov je, evo još jedan stage, onda odigramo bossa i to je to, zašto smo s ovim oblakom. Meni je, tako da, aj sada da vidimo šta ćemo mi to lepo ugraditi. Ajde, ajde. Nije mi sad snimao klip, ali sam rekao ajde da snimim sad klip, nemam posla ga snimam, tako da, ajde da mi vidimo šta ćemo mi sad lepo uradit. 17.29, kad sam ja počeo, već sam zaboravio koliko snimam. 15 minuta skoro. Ajde da... vidimo. O, Đule, non stop ima, nemam pojma zašto, nadam se će umreti. E, neće umreti. Jako malo fali dumbo, sad će da nam eksplodira. Sad neću da kinem. Sad nam ne bi uzdeo još uvek, tako da... Aj, sad ćemo vidjeti. Čak sad... Koga da ubi? Pajt Brko ubiće prvo. Hoćemo da ovog malog još metanje ostoji, to je to. Završavamo, u 17.30 još uvek snijem klip, tako da... 17.30 je, tako da... Inače, sad to se čita kao pola šest uveče. Nadam se će ovaj klip izaći do šesta, može izaći kasnije, vidjet ćemo. Zavisi kako bude show upload. Gotovo bre, idemo bossa i završavamo s ovim videoklipom. Tako da nadam se da ste pre svega uživali. Ja sam uživao nakon odigrao Angry Birds Epic malo, mislim. Nismo još gotovi, ali ono, ajde još malo da odigramo, čisto tako. Aj malo da vidimo što ćemo mi to lijepo uraditi. Hoćemo bacimo jednog gola, pa ajde može. Tako da, ajde, ajde čitaj ovo, čitaj sporo. Evo ga, ajde odigramo šrog posao, tj. Da bacimo gola samo. Iako je to, ne znam, tako da ajde da vidimo. Ajde bože. Ajde. Šta mi se dešava s bugovima? Ajde, da mi to polako završamo ovaj klip. Ovoj klip će biti jedno 20-ak minuta. I da mogu da pokušamo jedan da ga odigramo, ajde vidimo samo koliko jak pa ćemo onda baciti orla. Ajde sad vidimo šta se on može pa ćemo onda baciti orla. Možda sam ne mogu slučati da s njim previše jak. On će ono sad da mi skine reda vid. Da, rekao sam ne mogu slučati da s njim, tako da... Ajde sad čak da malo nešto kao izvede. Čisto tako. Ništa, idem ja napolje, pa ćemo ponovo sad da uđemo, bacimo ola, čujete kako čak umo, ne mogu zbori skin, nemam dovoljno dobra iteme. Tako daj da bacimo jednog ola i da završimo polako ovaj video, da, video klip. A ćemo vidjeti šta ćemo sutra snimat, 17.32, tako da. Sada, ovaj klip će biti postavljen, sad ćemo čim ga završimo, ono ga stavljam na YouTube, tako da brzo će izaći. Ajde! Koliko mi se zašava bugova nas, neće Angry Birds Epic da mi krašuje ili krešuje ili laguje, nemam pojma kako se kaže. Ajde. E dobro, evo nas, koliko imam procenata, 9%. Tako da sada, pri kraju mi baterija nema, za sad imam 8, tako da, ne. Jedan ura pada, ko će ga da redi čak, pa ajde ga da čak. Ajde. Gotov je, to ne mogu ga tučen, tako da povedili smo ako nismo ništa uradili, ali ajde da vidimo. Tako da snijem, ne vjerujem da nisam snimao, snimao sam, to je to. Gotovi smo s ovim oblakom, u sljedećem klipu možete očekivati još oblaka, mislim... Za malo ovaj kovčeg. A pokušamo da dobijemo kovčeg, čisto tako za kraj klipa bude malo lepše. Aj, ja 72 ovih. 72, valjda 72, ako si dobro vidi. Ajde, pokušavamo još nekoliko puta. Molim te mi daj taj kovčeg, želim da otvorim da vidim. Sad ću da dobijem u tom kovčegu. Evo ga kovčeg. 69 ovih imam. Evo nas, tako da. Dobili smo 50 kovinca. Ajde. Gotovo je bre sve, pobedili smo mi. Ne možeš i nas da pobediš, mi smo jači od svega, Boga smo jači, tako da. Mi smo, idemo jači nego ikad na YouTube nazad, tako da, ajde.
Pokušao smo ljudi malo češće da izbacujem klipove, nisam izbacio klip opet skoro 10 dana, ne veze. Sad je 9, ako sam dobro vidio, već sam zaboravio. Brkao i nas čeka, tako vidjet ćemo što ćemo liti s kim. I tako daj da čujem malo kako se sme i da polako završam ovaj videoklip. Šta je smiješno, ja ti će pobediti u jednom klipu. Za kraj ovog klipa idem u gnezdo, pošto mi smo uzeli 100 godina, za kraj klipa idem u gnezdo, tako da... O, baguje, brate! Čekamo. Hajde Bože, učitaj se to! Hoće li se to učitati, ovo se učita sporo. Ja ću zaspati dok se učita, majke mi! Samo jedno 3 sekundi da učita. Ajde! Evo sad smo u gnezdu. Mislim idemo samo da imamo šta sve dobija. Mislim šta sve imamo. Čekamo. Dobio samo neku glupo, sad ugasim ovo. Koliko se dobio ovih čak 4, imam sad 73 ovako dobro, ako se ne varam. 73. Ajde. Dobio sam neku glupost, ajde sad idemo da poslušam reklamu pa da se javljam sa još jednom. Ajde sad, dobio nešto vrhunsko jedanki power koji je mnogo moćan. A dobio sam neku, ne bih pomerao ovo, dobro. Jeste 3 zvezda, jeste lep zvuk, ali... Ljudi, to je to za ovaj videoklip, ako ste uživali, opet znamo da ostavite like, subscribe-ujte se na ovaj kanal. A mi se vidimo u sljedećem klipu, ne znam ja šta će biti više, ali pišite u komentarima kako je vam bilo na prijemnom, nemam pojma mislim kako je vam bilo na pripremi za prijemnom. Meni je onako bilo, lepo sam se zabavio tamo, bili su dobri ljudi, jel? To je to, polako završavamo ovaj klip, znači nadam se što ste koliko završam, završam ga u 7.37, mislim 7, u 5.37, ja nemam, ahaha. Idemo još 1 minut do 30, u 23 gasimo, tako da... Ajde, još jedno da vam kažem nešto pa gasimo za 1 minut, tako da, aha, ostavite like, piši u komentarima da li bi želeli da snimam neke nove serijale, ako želite piši u komentarima da snimam neke nove serijale, tako da, ajde, piši u komentarima da li, kako vam je bilo na tom pripremi za ispitom iz matematike, meni rekao sam već onako, znao sam, ali ne baš sve, tako da, pišite da li što ste vi znali na ispitu. Tako da, eto, malo da vas pitam neko pitanje, još 5% izdržat ću sad odmah gasimo, tako da, ajde da samo sklonimo ove procente. Tako da, bacite like, to je to, čekamo 23, u 23 gasimo, ček sad, a jedno biće sve koliko. To je to, ovaj klip završamo u 23, tako da, završamo ovaj klip u 17.41, tako da je 5.20 do. To je to za ovaj videoklip, nadam se uživali, hvala vam što ste gledali i vidimo se u nekom sljedećem, lajkujte, subscribeujte se na ovaj kanal, to je to, ćao!